Značaj okupljanja i druženja osoba sa smetnjama u razvoju ili sa invaliditetom od presudnog je značaja za socijalizaciju i pristojan život. Baš tome doprinose radionice koje Centar za socijalni rad i ove godine sprovodi jednom nedeljno u okviru projekta Moj kutak u gradu, dnevni boravak za mlade i odrasle osobe sa invaliditetom 2. Roditeljima takve dece treba odati najveće priznanje jer borbu koju oni vode samo oni mogu i da razumeju. I roditelji i deca bi bili rasterećeni i radosniji kad bi imali nešto gde bi mogli svakodnevno ići, da oni imaju neki svoj život, a mi opet da možemo svoje obaveze završavati, da ne brinemo o tome gde su, šta su, žurim kući, da li je sam je ostavila samu. To je jako velika borba. Od toga da morate sami sa sobom da raščistite neke stvari u glavi, da prihvatite to da imate dete sa smetnjama u razvoju, posle sve lako. Kad prođe taj neki period, kad se naviknete na to da ona ima taj invaliditet, onda je lako. Mislim, njoj treba svakodnevno pomoć moja, ukućana svih nas. Ona sad završava 8. razred. Teško je, šta ćemo dalje? To je najveći problem te dece koja su sa invaliditetom. Znači, nama ovo jako puno znači. Jeste da je jednom nedeljno, ali puno znači njoj, vidim da je to prija. Ogromnu podršku pruža i Društvo za afirmaciju invalida Feniks. Cilj uopšte i Feniksa i evo Centra za socijalni rad da od ovog kutka postane dnevni boravak, da deca svakodnevno dolaze u dnevni boravak, da se druže, da saznaju, oni su presrećni, ta naša deca su divna, puna ljubavi, oni samo daju, ništa ne uzimaju. Koordinator projekta Mirjana Sokolović iskazala je veliku zahvalnost svim roditeljima na brizi koju pružaju, žrtvujući svoju slobodu i podredivši život deci. Sve ovo što radimo, radimo i da bi se zahvalili svim roditeljima koji brinu o svojoj deci, o svojim potomcima, bez obzira da li su zdravi ili bolesni i što se nisu nikada odlučili za onaj korak da ih smeste u ustanovu socijalne zaštite, što je i nama kao profesionalcima uvek nešto najteže i najbolnije. Nastavak projekta je, kao i prošle godine, podržao Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova.